Uje, ubija. Delje po fideru. Delje po fideru. Evo, evo. Delje po fideru, bre. Dobre. Može li to? Pop, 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 pop. Evo ti. Dobra riba, bra. Nemoj, ide ti u panji. Drži ga. Germina, ti bija, Germina. Nabao sam je. Uf, ovaj je ozbiljan, ne znaš? Da. Dobar je ovaj, znaš. Evo idem ka tebi, bato. Ajde, vadi to govno pa dođi meni da pomoš. Moj nije toliko veliki. Da, sad ću da ti priđem, da, nema druge. Maturi, ovo je sve ekskluzivnije, a? Da. Čekaj, evo stavljam štap na zemlju. Ćuvamo da izvadimo tvog. Čekaj. Da. Lepo sam stavio. A urodio se. Uraz. Znaš kolika mi je riba na štapu? Ćeš oba da držiš. Osmica, veruj. Osmica? Da. Ovo je moj, ne znam koliko. I tvoje doba, brate. Ćeš da trčim još po jednom redu? Ne moraš. Dižemo prvo mogu. Aha, to je bucao, dobro. Evo ti ga ovaj. Ja mislim. Tu je, drži, bravo. Daj mi redom. Idi po štap. Neću ono davati. Po koje štabe, bre? Ovo me redom, mislim, to. A joo, ekskluzivo. Ovo je 5 kila ima, ekskluzivo. Ovo ima, brate, 8. Na kurcu te nosu. Druže, vidi šta radi. Ako, uživaj, brate, moj rođeče. I kao, idi kući. Da idem kući, bre. Idi kući, neće. Matori. Vidi, znaš na što si ga dobio? Na što si dobio malo pre ovu. Sada ćeš da vidiš u stvari, sam. Tebra, ja ne mogu mu ništa. Vidi, lud. Vidi da ode, ide na pola, brat. Uvodaj ga. Sad sam ja tu. Slušaj, ja sam ti tu ako ti odu u gornje štapove. Možda ima i 10 kila, ti ne znaš što. Matori, ti si već u blatuždi, tako da... Bravo, dobro. Lepo. Kuk je, dobro. Dobro, fider je, znaš. Ali bez ovdje. Vidio sam ga ja. Tu mi je bio mi je blizu. U jednom trenutku. Ne, a tako je, bre. Zamisli da si otišao kuće pre 15 minuta, pa ja bi mogao da plačem ovde. Opet je zaleđeno. Koliki je? Pusti ga nek ide na tamo da ga otkrije. Opet ti zaležno peraje, brate. Odmah ga diži da ne ode grota, sad da ih ne pustim obod. Daj. Češ ja da uzmem štap? Ajde. Daj. Još ima leđa. Samo nežno. Evo, otkači se. Jeste. Jeste, viš. Čuo sam ga kad caknuo. Polako, samo molim te, nemoj ga, pusti ga. Znaš koliki je. Znam, bre. Ovo nam je mrka. Viš, ne da mu ja da su, on se namešta, evo ga, vi ga namešta se na leđu, ne. Mora da ga pratiš, vidiš. Ja, kad ga vidiš, onda... Onda je lakše. Da, evo, vidiš. Vidi kolika riba. Ne može. Nećeš. Pusti ga sad. Dobro. Tako je, bro. Tako je, bro.
desetka, brate. Vidi feeder šta izvadi. Desetka, desetka. Vidi kakva riba, bre. Vidi ribu, bre. Kakav double run smo odradili. Kakav smo double run odradili, sve upravo. Sve smo snimili. Upravo. I ponovo Laza i ja vadimo zajedno istu ribu. Ponovo vadimo mrgu. 10 plus. Mora biti 10 plus. Da li znate vi šta je Stanko ili ja da vam kažem? Ko zna koje su ovo ribe? Kako sam... Double run, jedan jaki double run od 15 kila, brate. Double run. Ti si preskočio... 15 kila izgledati. Ne, ja sam 4 štapa preskočio. 4 bi došao do mene. 4,750. Bravo. Juj, evo mrge. Da li je 10 plus? Mislim da nije, a? Drži ga? Nije. 7,650. Čimo još jedno. Ajde još jedno. Evo još jedno merenje. Stanko ne veruje da ima 10, da nema 10 kila. 7,700, realno. 7,680. Evo ga taj double run. Dve ribe. Još jednom. 4,700, 7,700. 12 kila, dve ribe. Koje naravno odmah vraćamo nazad. I evo da vidite sad ovaj najljepši čin. Ovo je sad najljepši čin što sledi. Ajde, evo ti tu, ja ću ovoga dalje. A ne vidi se lepo, vrate, bolje da uzemo kameru, žao mi je od... Čekaj, evo ti ga tu. Ako ode, otiče. Čekaj. Požuri. Evo ga, osjetio vodu, požuri, vrate. Požuri, ugasit će se telefon za 15 sekundi. Opa. Evo ga, opa. Joj, otišli su. Bravo, Mišo, evo je. Odmah trči telefon. Evo je, Mišo. I evo, nakon ove dve ribe, ponovo, 16 riba smo uhvatili. Nakon 16. ribe, idemo da nahranim par puta. Može, Laki? Može. Da bacim 2-3. Ali, idem da bacim prskanje, nehranje. 3 prskalice samo bacam i čekamo novi udarac, opet za jedno sat vremena. Jo! Ćao.